Gospođa Avžer, dobar dan. Dobar dan. Kad neko ima sreće, ovo je potpuno slučajni susret. Jeste. Vidim da vaši radnici ovde sade, ovo je neko zimzeleno, vi ćete mi to bolje reći šta sve, kakva je ova akcija, s obzirom da ste postavili nove žardinjere. Da, vi se sećate da kad smo radili rekonstrukciju drvoreda u glavnoj ulici, da je bilo reč o tome da se pored između stabala postave kante, klupe, stalci za bicikle i tako dalje. Evo sad mi upravo to radimo, žardinjere su postavljene, imamo ih negde mislim 20-ak i jednostavno primenjamo nekim lepim zimzelenim vrstama koje su trajnog karaktera, lepog izgleda, zdrave, nadamo se da će ulepšati trotoare i okruženje. To je to, su kuglaste tuje, imamo kamenciparis, imamo nešto od cvetnog rasada, od ozgo stavljamo malč crveni kao zaštitu od korova, zadržavanje vlage i tako dalje, tako da će biti jedan lep kolorični efekat i ove stare žardinjere koje su, da tako kažem, neupotpunjene, bile su okej, ali je dobar deo rasada već nestao, tako da ćemo i njih da dopunimo. Vidio sam da ste u ovom prvom parku radili neke leje i sadili neko novo cveće. Tamo smo se sadili 500 otprilike komada kana raznih boja. Uvozne su jako lepe, žute, bele, roze i crvene. Pa ćemo vidjeti, ja se nadam da će doprineti lepšem izgledu. Kako napreduje ovo drveće, ovi drvoredi koje ste stavili? To u redu? Što se tiče zdravstvene kondicije, svako stablo je olistalo. To znači da su sva stabla primljena i s jeseni što smo sadili informirno je drveni Kozaračka i 22. primija nešto na Keju u gradu. Proverili smo sve, sve je krenulo, vegetacija je krenula, tako da nemamo pojavu suše ni kod jednog stabla. I naravno sad će doći vreme kad ćemo preko listi, preko korena vršiti prikrivno za imunitet biljke, za lepši razvoj, za brži rast i za opšti izgled. Čekamo kad se završi trotoar da sadite ono drveće, kako ste rekli, interesantnog naziva. I lepi crveni javor i beli javor, da će biti zaista javor. Kad će to biti? Kad direkcija završi posao. Da. Pretpostavljam s jesenom. Šta sam još primetio, kad neko ide mnogo gradom, onda vidi mnogo toga. Vidio sam da ste kosili brojne parkovske, ajde da kažem u širem smislu, zelene površine. Intenzivno radimo na košenju. Jednostavno, fizički ne može da se postigne da se u jednom kratkom vremenskom periodu 100.000 metara kvadratnih koliko imamo inače na raspolaganju za košenje, da to odmah u jednom trenutku odradimo. Tako da su sve ekipe raspoređene i ja molim ovog puta i građanstvo da bude malo strpljivo, jer nismo stali od kako je krenula vegetacija, definitivno su nam ekipe non stop na terenu. Ali vi znate, od Kozaračke ulice do Tijebarskog groblja i s jedne i s druge strane ima puno raširenih tih i malih i većih zelenih oaza i jednostavno jedan kraj stignemo, drugi je već gotov, spreman za košenje. Radi se intenzivno na košenju i to će biti jedna od glavnih zadataka koji nam je u ovom periodu, znači maj, juni, mesec, kad je vegetacija bujna i kad sve to ide apsolutno velikom brzinom. Vrši se košenje, zalivanje, imamo u planu sad posle 10. maja da sadimo cvetni rasad, znači ovaj sklanjamo kao prolećni, stavljamo letnji rasad i tu ima dosta posla. I eto, to je otprilike. Mi smo jednom našom stavili da se rasveto beli trg, kako napreduje, ima tu dosta i cveća. Pa ima, da vam kažem, najiskrenije, lale su završile odlično svoj deo. Tu ste dosta sadnica stavili. Sad krećemo sa vađanjem lala, ovih viola i stavljamo begonije koje poslije... A to ide tako stalno? Da, se menjaju. To vam je smena.